Kao da su znali da su nam oni današnja tema, nekoliko pasa lutalica sačekalo nas ispred zgrade opštine. Nakon što su nas pozdravili, posvetili su se svojoj omiljenoj zabavi, jurnjavom i lajanjem za automobilima. Ovakvi prizori mogu se videti u svim delovima Vršca, koji se sa problemom napuštenih pasa bori već godinama. Jedino trajno rešenje bilo bi otvaranje azila za pse, a iako je ranije postojala ideja da lokalna samouprava sagradi azil na prostoru bivše Borotane, od toga se odustalo. Na sednici opštinskog veća održanoj početkom februara doneta je odluka o raspisivanju javne nabavke, odnosno javnog poziva za otvaranje azila, a onaj ko na tenderu dobije posao moraće da obezbedi smešteni prostor za pse, veterinarsku negu, hranu i sve ostalo potrebno za kvalitetan smeštaj pasa. U prvom navratu, u prvom naletu mi ćemo raspisati javnu nabavku za 300 pasa. Da li je to dovoljno ili nije? U svakom slučaju mi nemamo neko iskustvo, ali ako tu obezbedimo 300 pasa i ovde imamo 50-60 prihvatili, što je 350-360 kuca, mislim da je možda to i malo, a ako je malo, vreme će pokazati, pa ćemo mi rebalansom budžeta predvideti neku drugu paru kako bi se možda to i proširilo, ali je sigurno da mi u ovaj posao krećemo i odelenje za javne nabavke dobilo je zadatak da pod hitno raspišu javnu nabavku. Mi smo već na ovu temu održali jedan sastanak gde smo se dogovorili i da predvidimo tu tehničku specifikaciju. Kad to kažem, da struka kaže koliko je to neophodno kvadrata da to bude za jednu kucu, da kada je u pitanju zatvoreni prostor nastrešica, odnosno koliko treba kvadrata ili površine da pas ima uslova za tu šetnju. Prošle godine isplaćeno je oko 5,5 miliona dinara odštete građanima zbog ujeda pasa lutalica. Ovogodišnjim budžetom u te svrhe opredeljeno je 5 miliona, a pored toga trošak su i česti sudski sporovi koje pokreću građani koji nisu prihvatili vansudsko poravnanje. Sva ta sredstva mogla bi da se kvalitetnije upotrebe i trajno reši problem napuštenih pasa. Konačnim otvaranjem azila Vršac bi bio svrstan među retke gradove i opštine u zemlji koji su zaokružili proces rešavanja problema napuštenih životinja. Uz prihvatilište imamo i zgradu za prikupljanje animalnog otpada i izgradnjem azila mi ćemo imati zatvorenu celinu, jer definitivno ne može pas direktno sa ulice da ode u azil, nego mora da ide u prihvatilište, tamo se izvrši ta trijaža, sterilisanje, vakcinacije, sve ostalo, i on odlazi u taj azil i to je, kako bi ja rekao, doživotan boravak za te kuce. Završava svoj biološki život ili odlazi ukoliko se nađe neko da udomi nekog psa koji mu se u tom azilu svide. Bez prihvatilišta nema ni azila, ili je jako, jako opasno, pogotovo na ulici nalazi bolesni i zdravi, i da smestite u jedan prostor, to je bio jako, jako veliki problem. U svakom slučaju, kao što sam rekao i po drugi put ponavljam, zaključak veća od 4. februara ide u tom pravcu da mora biti izgrađen azil. Na javni poziv koji će biti raspisan uskoro mogu da se jave pojedinci, nevladine organizacije, udruženja i institucije, a posao će im biti poveren na 3 godine.